I ljudi, dobrodošli u novu epizodu testiranja igrica. Ovo je, ja mislim, druga epizoda. Danas ste uživali prošlo je bio pogađanje slova. U ovoj će biti biljar. Nadam se to ste svi igrali, vidjeli. A prije toga da ocijenim iz pogađanja riječi. Ocjena 8,5 do 9. Tako, neće 8,8. Ocjena dobra je, more bez interneta. Kad ste na čas, okrenite se, svi igrate pa pogađate pa se smijete koje promaši to. Tako da odličnica. Danas je na repertuaru biljar. Prije nego što krenemo, ostavite like, sub i šerajte sa drugima. Da, mi vidimo što ovdje imamo to jedno, dobro. Ne znam koliko sam to ljudi dobio, a to je isteklo. Ne pojma da to je što ljudi koristiti. Ne znam. Onda, evo ovo je moj profil. 89. sam level. Onda imam pun kurac ovih prstenova. Onda to ništa ne znači. Ovi dole kako god da mi izgledaju, to je bilo turnir sve. Onda emoji su emoji, jesu. Ovo su emoji što ja imam. Nemam puno, ali dobro, hajde koga jebe. Onda table stocks, imam to sve. A mi ćemo sad uzeti idući. Ovaj se sviđa. Uzim tako. To je to ovo ljudi, ovdje nešto imam. Legal medals, nemam pojma. Šta je? Ali je mater. Imam ljudi 5.103.000. 13 ovi tuca para. Ja mislim da je to. Sve što da vam pokažem. Ajmo u jedan game. Jebim ti updating i kuruz kakav crni updating sad uzred snimanja. Dobro, završit ću updating. Jedi govna, jedi reklame. Hajmo ljudi, u koliko ćemo 10k. Evo je za vas u 50k. Malo ću pojačati. 66 level, pa dobro, nije loše. Ja idem prva. Valjda se čujem. Malo ću me smanjiti, pa tako. I evo te kurzniki sam ubacio. Odakle ovaj. Frazivo. Quattro sitos mitos pitos kitos. Jel dobro pričam ljudi, ha? Pričam ko moja repetnana. Jevoj bog. Preselo je davni dana. A nisam je poznao, zato mi nije žao. Jebik. Kako ti ga? Pavaj ti Aj buraz malo da ja igram. Jer sam poludio ovdje. Aj više, majku tjebe, pa koliko ti treba. Ljudi, biljar nije ništa oko nešto specijalno. Ali ja ću god igrat da testiram. Mada ovo svako od vas mora da igru, nema tu šta. A nisam pokazao šta lapove koliko ih imam. Imam njih dosta, vidite. Mora se tu dosta njih ima nakupiti. Ali samo ovaj sad koristim. Čekaj mi pokažem koji koristim. Evo ovaj što sam dobio džabe neki čovjek, šta je već koji kurac. Sad smo mi ljudi na redu. Šta sam još htio reći? Zajebano je ljudi igrat i snimat. To vam je najbolje. Jebote, kuruze, vidite, šta se meni dešava. Dobro. Dobar, nemoj. Dobar, ljudi. Ajmo sad ljubit čestu. Poput štapa. Može. Malo ću mene gust. Tako ljudi. Jebote, Božić, onaj vlaški koji sam ja kreten ljudi. Zlak ušla na. Vidite ljudi šta se dešava. Sad će sam tu čuvu dole. Jebte me ako neće. Što mislite ljudi da ću izgubiti ili pobjediti? On ima 2 kule, ima 5. Osim ako računati crna, znači ima on 2 plus crnu, ja 5 plus crnu. I on sad ima 1 plus crnu. Hoćeš li imati 1 plus crnu?
Nećeš. To, jebim ti mamu. Uče sam da ovo šem zapovjedim. Ajmo ovako plavu. Laganim korakom. Ajmo sad ljud kafenu. Ja mislim da je mogu bez da me ova smeta. Mogu. Dobro. Mogu sad zelenu. Pa ćemo vidjeti dalje šta ćemo. Evo ljud ubacim zelenu i stiguo sam da sad smo izjednačeni. Sad smo izjednačeni. Ali jebi ga, ja sam pitvoj. Nemoj. Jeste vidi ljudi, ne valja nikad rano slavati. Ljudi sad pijem hel. To nemojte raditi, to je loše za srce. Za vas stambeni život. Ako se pitate kakav stambeni život, nemam pojma. Ajde buraz. Bac. Ču mene ubac koji si mekli promašio. Idi gom. Sad ću ja malo plakati. Ne smijet se plakati, jebim ti kruz. Ajde, udar jako i uče, ja mislim bijela. Ali neću udariti jako. Neće. Daj malo možda jači. Ne ba pitbušlo. Ja sam ljud baksuz. Majko moja milo. Daj buraz, ja sam plako, nemoj tu raditi. Ja sam plako, jebim ti mali. Piću. Ljud brzo popušlo. Sad ćemo ljudima pokazat. Ovo nećemo igrati ovaj turnir, to ćemo kasnije kolekti. Ovo smislim, dobar sam. Jer šta je već ovo, ne znam ljudi, ovo je nešto novo. Sad ću vam pokazati ljudi 9 bal pola. Ne znam je li to i kod vas igrao, a ako igra biljar 100% jest. Ako ne igra, znači onda nisam za vidjeti. Ali dobro, svako je čuo se biljar, ako nije. Igram ti nekog starca i jedno će me stari sa Viagrom. A možda i bez Viagri. Brazil opet, manzinja, ubaci, plava ja, jebim ti, majka ja. Jebati kako sam tako igram, a ja ga. Ovaj ljud prsten ima, za ovaj, ja ne znam ljudi li on pro ili Sečković. Ajde vidimo. Imamo će ljudi da će ovo 4 sve razvali gdje devetka. Dobro me malo baga. Sad ne znam da se to primijeti na snimanju, 100% se primijeti. Sad ćemo vidjeti, to sad bagat. Dobro, sad neće. Ljudi, poslije ovog ćemo igrati još jedan turnir. Da vidimo kako smo tamo. Da ukušamo sreću. Ljubičastu ćemo ubaciti. Ali ne znam, hoću moći, neću. Jebim ti kurac glupi, Hamide. Gubsku 3 kurca. Oko 3 kurtona. Još morat ćemo ovako odbaniti. Ali neće uvući, to sam siguran. Ujebote, ljudi, sreće, majko moja mila. To se zove sreća u nesreći. Očaj, to te ja pitam. Ovo čisto ubaciti, ostaćem crna i ona. Dobro, crnu čisto moći. Ali kako ću 9 ljudi, to me brine za sada. Sad danas kako mi stane bijela. A sad ćemo vidjeti kako će mi stati i bijela. Ovako, eto. Ljudi, dobro mi je stalo. Pobjedio sam ljudi 141 level ili 141. Jesi li to starac izašao, ha? Svi kad jednom promašiš, a on me da uzma ruke. Stvar u svoje ruke. Ti s mene našao jebati, jebim te stara. Ali dobro, hajde kod jebima ti. Dobro. Evo dobio sam još jedan quest, dobio sam chest, to me zaboli. Ajde, jebim ti kurac, to me zaboli. Ajde ovako sada ljudi. Sad ćemo chest da se otvara. Ovo ćemo otići pokup ovo. Ljudi, ja sam počeo kupovati ovo za štap. Imam dovoljno, 793 imam. Kupit ćemo štap, ljudi. Tako, pa da vidite, ugledajte ovo džabe ga upgradaš. To mi se jako sviđa. Tamo imam quest za upgradat štap. Odlično. Koliko ga mogla bi upgradat? Mogu još jedan. Odlično, ljudi. Da ovo bi mogu postati najveći štap što imam. Ovo nije moguće. Ne, to ne mogu pokupiti. Ne plaćam ljudi ništa, to ste trebali skontati. Evo ovo. Daj nešto dobro. Daj 136.
ljudi iduće misije, fuck you. Šta ću do 464, nije im dovoljno tako ljudi vidimo. Nije, malo fali, znači sutra uđo je tamo. Sad ljudi, hajmo na turnir. Igrat ćemo Amsterdam. Sad ćemo pokazati ljudi isto glupu stvar u turniru, ali ako prođem, a ako ne prođem reću vam onda. Ljudi, on je prvi, dakle on, Indija. Hajdi munzi vaza, ja za, ja si ljubila, jesi mene, jes, kućina. Dobro, sad ćemo ljudi vidjeti šta će on raditi. Imamo po 3 minute, to niste znali, svaki turnir ima po 3 minute, to nije bitno. Ali jebate kad tu tako nam je grah pao, upao sam Muna. Šta će sad Samun raditi, ću li dobro ili loše? Za sada me jebe, ali dobro ljudi, još nije kraj. Mislim da sad ne može ništa, ne može. Može samo zveknuti sve snage, ali to ne preporučava zbog crne. I zveknut će sve snage, ali crna neće ući, ali ušla je bijela. Što mi se dopada. Ajmo probati zelenu. Ne mogu zelenu. Nikako. Možda vam dole. Ne mogu ni dole. Fuck you. Fuck. Mogu naranđastu. Vam gore ga staviti. Sad imam ljudi jak štap. Nisam ako štap imao jarane. Dobro da mi se već promašta. Dobro, sad imam plavu. Što mi se čak sviđa. Da namjestim za žutu. Namještu sebe za blokadu. Kretenu, hamide. Tako jest. Ajmo probati ljudi. Ne mogu odbaviti, smeta mi žuta. Ali mogu probati ljudi da udarim ovako kafenu. Da udari žutu i da uđe u sredinu. Hajde probamo to ljudi. Da mi nije bijela zasmetala, majko moja mila. Sad ljudi sebe spucao šakom, ali bojim se, ozlijeću se. Ali bilo bi još ružnije onda. Ali dobro. Možda ljudi nešto promaši. Ima zelenu, jebim u tetku. Kakav on ima štap? Full pass. Dobar štap, ali nije ono, nije ko moj. Gledam ovoga. Ja radim. Možda me zanima ako budem vidio ljudi koristili ko ovaj štap ili ima jači od moga. Jer ja toliko igram puno pa da mora moj biti jači. Znači ljudi on ima još 2 kugle. Ali more kafenu, ja mislim da je može, ali tu je puno vjerojatnoće da uđe bijela. Jebo ljudi, ste vidjeli sreće, majko moja mila. I još čovjek se namjesti da mora. Ali dobro, crna ga opet jebe, tako da mislim da ću ono baciti bijelu samo da ja mogu ići, a to je loše. Zato što ljudi, a nema šanse da ubaci crnu. Ako ubaci crnu, svaka ti čast trebaš osvojiti finale. Ajde vidimo, i ja bi tako uradio, buraz, ali teško. Nemoj, molim ti, ispaš upak ljubav bijelu. Daj mi šansu, budi čovjek. Dobro, tu nisi ništa otežao. Mi ćemo ići na ovu. Zašto tu ljudi? Nemam pojma. Dobro, sad ćemo ići na... Imam ljudi tako, ide crvena, onda ide zelena, onda ide žuta. Dobro. Sad ćemo ići na zelenu. Ovako. Malo eto. Dobro je. I sad ćemo ići na žutu i na crnu. Mislim da je to odlično i da bi mogli otići u polufinale. Dobro. Jebeno ljudi sad za bijelu. Evo da upustio me to kralju, a mogu sam možda ubaz bijelu. Jebuj ti tetko sebi bulju. Evo Bruce Lee. Da vidim prava, koji on level? 221. level ljudi. Pa ovo se ne isplati igrat. Šalim se. Ali ono, znate kako kažu. Ne mora znaš što ako je 221. level da ćemo pobijeti, jel tako? Ali jel kaj mogućnost? Ljudi. Evo ako ćemo je sada izvekan ćemo je sve snage ne bili zelenu.
Dobra je, nije ušla crna, a mogla je. Sad sam se zablokirao, cipiripi. Šta ću sada? Evo ako ćemo ljudi probati, ubacimo u sredinu ovu kafenu. Ali ne vjerujem. I kako ljudi ubacivanje? Kako ljudi ubacivanje? Jarane, kakvo ubacivanje? Pa ljudi, ja ću ovo pobijeti, to neće ni igrat. Ma ja ću mu ujebote, ne sad pri kraju. Dajte ljudi, ovo zablokirao sam se. Fuck, i to baš sam se zablokirao. Daj ljudi. Jebote ljudi, kako ovako? Jeste vidjeli vi ono, sve sam ubacio što sam mogu. Čak i Srbija. Viđaj. Srbija, ljudi, igram protiv Srbanca i 221. level, dođu mogu frenda. Bilo dobro da mogu pisati. Stefane, ako budeš ovo gledao neđe na YouTube ili neđe, svaka ti čast, toliko igrat, 221. level. Mada, ja sam 79. Moraš priznati da sam dobar. Iako ne igram puno. A dobro, bila je malo i sreći čak. Pogotovo s onom kafenom. Ne tom kafenom. Dobro ljudi. Ja mislim da ću popust. Stefan dobro igra. Zna igrat. Za sada ne vidim ništa specijalno. Vidim samo ubacivanje. Taki sam ti ja, Stefane. Ali precizno ubacivanje, preciznije od mog, ti se više skoncentrišiš. Ja se ne koncentrišim. Ja mislim da će učanju odvalim sve snage da bude neđe bijela. A ti, ko što vidim, se koncentrišiš gdje će ići bijela. Što mi se sviđa. Dobro, skoncentrišim se ja nekad gdje će bijela, ali... sad ću napisat. Šta ću ti napisati? Nemam ništa ljudi, nešto da ga pohvalim, da kažem, mi smo iz iste države. Ali ljudi me pobjedio. Čovjek me pobjedio. Ovo ću mu napisati. Svaka ti čast. Eto ga ljudi, popušli smo 221. level i ne budim se čak. I to je to ljudi. Ocjena za ovu igricu je... ne znam ljudi što je da dadnjem. Iskreno ljudi, ne znam što je da dadnjem. Zašto ljudi, zašto ne znam ljudi. Ovako ljudi. Igraca je dobra. Ne sviđa mi se što, na primjer na turniru kad igraš, ne možeš spektirati drugi igrače dok čekaš. To mi se ne sviđa. I ne sviđa mi se što emote nemaju tone. A sve ostalo super. Pare se lako dobijaju, partije se mogu pobijeti, izgubiti internet kad se loši, moraš igrat. Moraš čak i offline, vidite ljudi, praktike offline, to, ali nije specijalno dobro, opet moraš igrat sa prijateljima. Moraš igrat sa prijateljima, idete play friend, moraš imati besjeda, moraš svašta. I ima isto jedna ljudi, ona je skroz vam dole, ne znam kako se zove, nisam ga osvojio. Ali zato ljudi što nisam, zato što imam puno para ili tu se ulaže ljudi sve. I ja bih ne mogu. Tako da ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi. Aha, ocjena pa 9,7, nije čista desetka. Zato što bez zbog tih stvačica koji se mogu lako dodati, bila je odlična igrica. I to je to ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, ostavite like, sub, širajte sa drugima i to je to, čujemo se u idućoj. Pozdrav!